1.000.000 pregleda. I 100.000 lajkova. Mislim, čim je neko spreman meni da zapali auto, ko zna na šta je još spreman, jel tako? Ovo sad poliva ulje na vatru. Nije, imam lamba, nisam mi ga još zapalili. Ali nisu. A sada, ajde sada da razbijemo tu misteriju, jel se ti kandiduješ za gradonačelnika Beograda? Ne znam, ja sam teo da predsedniku objasnim ko je tu glavni. Moja odgovornost je tu minimalna. Ja sam zabavni program, tačka. I ja ti kažem, kocka je loša, nemoj da kockaš, nećeš obogatiti. Taj događaj je gledalo moja neka slobodna procena oko 5-6 miliona ljudi, tako da sad više nije ni da sam brand, sad sam bukvalno institucija. Krenulo je kao šala, a sada je zbilja. Nemoj da mi srčeš tu. Kao što će ovaj podcast imati osnovnu gledanost. Gledali ste Telcast. Like, share i subscribe.